Učenici 8. razreda polagaće u petak i subotu probni završni ispit, a kao i prethodne generacije rešavaće tri testa iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, iz matematike i treći test iz predmeta po izboru biologije, geografije, istorije, fizike ili hemije. U školama su već uveliko počeli sa pripremama osmaka za proveru njihovog znanja. Mali maturanti se već pripremaju. Mi, kao i svake godine, imamo ranije krenemo sa pripremama, iako su zvanično od 31. maja je priprema za male maturante. Probni završni ispit je veoma dobar za učenike da osete atmosferu male mature, ali i pokazatelj za nastavnike na šta treba obratiti još pažnju. Probni završni je veoma dobar za učenike da se oni naviknu da vide kako je to, koliko traje, koliko imaju vremena, koliko su naučili, šta treba još da nauče, mada oni su svesni da nema nekog značaja i onda ne pridaju puno važnost tom probnom završnom. Mi nastavnici, naravno, nama je to bitno da vidimo koliko još učenicima je potrebno da se ponovi neka oblast. Testove priprema Zavod za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja, a učenice se ne ocenjuju ovom prilikom. Završni ispit čeka osmake 17., 18. i 19. juna, a na njemu je svaki bod bitan za upis u željenu srednju školu.